Mene 800 rukni pada u rampa, ćemo valjda doći da tam. Jebo maj, gdje prošćemo, neđe po zemlji auto. Pa ne znam živno. Češ god ova do tamo. Pa drko kurac, e drvo. O dobro je, bala sina, je boli te ota. Ne znaš ni voz. Čuje me i ti s neki dan ruknu u balu. A dobro neki dan je. Da je. Bio sam mlad, mlad ne iskri. Ne znal se, oko bala. A ja ću taman slet, ti nije što izaći iz bagje. Ja ću se nagledat iz zraka. Gledaj na što se, moja je srednja zgrada govora. Moja lijeva. Moja ova srednja. Ne, ja bih ga ušao u ovu. Desna je pa. Ajde, da, moja je desna. Valja polako slijetat. Ja sam rekao, babu mu jedan. Okej, pa znaš kako, moš i ovama, moš i onama. Još jedan avion, čekaj, još jedan avion. Eno dropa, eno trkaju se. Na 285, drop jedan. It's about to go down. Ovo je, evo ga tamo. A kaži, koristite kalkulator, mali Muhammed, ono bombe iz CSGO-a. To ga se mi daje. Pa to ja uvijek kažem, računa, računa. Jebo te govro, pa šta bi ja i ti radili upravo ako je onaj teži. Ako ovaj teži. Nemam pojma. I ozbiljno, kada znate koliko je ovaj drugčiji što se tiče igara, igranja. Nemoj nas. O ja još jebe, proslizam i vam i tam. Vi ste... Nismo onaj tamo isprobali. Vi ste pukli braće i sestre. Ja ću uđe. Ma stvarno si ti genijalci. I ne sve. Jel vam smeta što meljem? Pa kad budemo rekli tiho, onda moramo... Kad rekli tiho, ima da bude ti. Ako ne bude tiho, ako ne bude tiho, onda će da radi ona opcija B, ona. Banan. Ban. Nisam ja Sandro, bog te da mene banaš. Pa pošao u Đorđe. Slušaj mi. Nemoj da zovem Sandru. Nemoj. Nemoj. Sam ti priča, ne smijete nam uopšte. Alo, majmuni, jebeš što sve mi imamo zonu ljudi, okej. Pa kao bolje razmislim jebo to, tišina tamo, ako treba banovat ga, tišina tamo. Šta se ja pravda, možem banovat. Skontaj se Andre, skontaj se Andre, ili igrat. Je, napiši. Si, samo napiši. Igramo. Igramo, a šta igramo? Ovolja. E, trebamo u opis stavit, Sandro igram, ne mogu sad. Kaže, igramo. Kaže, šta igramo? Žipe, žipe od mene, bre. Stani! Sad ste uvijek. Čekaj. Ja bijem li ti? Šire, ej. Kad vas je pričate i trčkarate svuda, ja kontam neko nam ušao u kuću. E, ja sam izletio. Ile neko popranje. Ja izletio ističe, kad poče pucat, neđe snajper na mene. Nabite se, nakurat. Pa snajper, ja kažem, snajper vi mene ne jebete. Pa ja, gađa me. Odakli? No, pitaj Boga. Pa neđe, kroz trešnje jebem. Pa, po pucanju piše 255. Mi moramo zajedno u zoni s njima. Gavro počeo davat Sandrini informacije, bre. Ma nije, tu je neđe lik, ali mi ne možemo smatrat u prešnju. Nije daleko negdje pucanje. Šele, bogi! Tiše, sad, majmune, ti. A petak, roš ti. E, jebeš ovo sranje, a mi trčat. Jebot... Sam da se ja napustam, da ja mogu bježat. Vukavno. Da, što idemo po redu? A što se traje sa svakih druzora, djel? Aj tam, gon negdje, na brdovano tam. Čuno se da sam ga vidio, stani... Nemojte me gledat, nišće, aj na brdovan. Sani... 15 ljudi, uzbite se. Sani... Ma izginjimo, nema šta, to je lako. O, ljudi to! De! Šta? Grozi negdje, 185. Šta? Groza 185, bac smog diš me.
Čekaj, imam ja smo. Tiš me, vadim. Ne moraš. O ne, bacio sam ti bombu! A pa hvala, brate moj, hvala. Jebe ti budalu, pošto vas sad... Ej, aj čujem, automatski... Sam bom. I, automatski baci bombu! Jebem ti budalu. Koje ste vi? Jeep, aj neće u jeep. Leđa jebu. Enoga nada. Nema. Sam. Aj nabijem vas na kura, što po mene. Što po mene? Treba ti healova. Jesi njega noku? Ja ga ubijem.